oblak, sunce, mesec, zvezde. Svi što nebom veruje, za njegom čuli želju pa govore prijatelju. Priroda te majka, što postojiš svima. Znanu svoju rasporedi, ne troši se zavod, štedi. I sasvim se ne povlači, prisustvo nam tvoje znači. Kad si vetrić ili lak, povetarac ili bitak, potreban si šumi, rosi, penzijom se ne zanosi. Svaki posao lagom ga vidra. Ma nosi da ja u glavi sve da bi tebe. Kada odraste jako velika, ja ću ostati dete. Znaš li šta ću ja postati za tvoju lepotu svete? Ja kad odrastem jako velika, ja ću postati dečje. Najlepše je kad odrasteš i ostaneš dečji stvor. Pa svi misle da si veliki, a ti si samo profesor. Naučnika, vredno poštovanja, pitali su kako je došao do znanja. Odgovor im dao. Šta god nisam znao, ja sam ili čitao ili ne uvijek.